Dobar dan. Vreme je za slatke, estradne i grandiozne priče. Počinjemo. Ja volim ruralno, neprskano, onako, da bije ono nešto arhaično iz muškarca. Vaš čovjek ne može da nahvata. Znači, ja vas ne mogu da nahvatam, a ne vi mene. Me nema, od kad su me ona deca startovala na Instagramu i klela, pozdrav prijatelju, psovali, klali me, šta mi nisu sve radili. Pevačica Sanja Maletić nije u muzici eksperimentisala, ali hoće Sanja da bude moderna i hoće Sanja duet sa Rastom. Moguće ili ne, pogledajte u nastavku. Biće nam dobro s vremena na vreme. Iako joj je iza leđa pisalo skrivena kamera, Sanja Maletić se nije mnogo uzbudila, jer kaže da njoj tako nešto ne može da se desi. Meni je dan uvek isplaniran. Može da se desi propust samo uveče, posle 11 sati, ako se otme kontroli do nekih ranih jutarnjih časova. Napravila je dugu pauzu i može se reći da je živala daleko od medija. Kad želiš da praviš pauzu, moraš da imaš finansijsku potporu za to. Ja sam u suštini radila sve ove godine dok nisam snimala, ali nije to taj kontinuitet i nije to onako kako sam ja navikla. Međutim, ja sam stvarno napravila dobre zalihe. Ja ne znam da li postoji neko od žena na estradi. Svaka čast mogu pet žena da nabrojim koje su radile jednako. Kaže da je to sebi mogla da dozvoli, jer iza sebe ima hitove koji su vanvremenski. Mlađi se i dan danas sluša 2004. godina. S vremena na vreme 2000. godina. Ruzmarin koji se toliko povampirio, to je opet 99. godina. Evo Sviće zora 2012. Znači, mogla sam sebi negde da dam oduška, da ne moram da radim svaki dan, da ne moram da se cimam svaki vikend. Ipak sam ja žena, treba meni malo i odmorati. Jer malo bi se ljubila, nije joj lako. Rešila je da se vrati na scenu novim pesmama i na svaka dva meseca objavljivaće po jedan singl sa starim saradnicima, a planira saradnju i sa Rastom. E, Rasta, da. Sviđa mi se ono njegovo ludilo, ono ono što je radio za Anu, onako ono što Ljulja mala se zaljubila i to. Sviđa mi se njegov stil. Uz takvu muziku kakvu Rasta radi, morala bi malo i da se skine, jer ne ide da je zakopčana do grla. Joki, neću, šalim se. Direktore, volim te, samo da znaš. I nemoj da mi promakneš, idemo na rakiju posle. Direktore, jel treba da se skine previše obučena? Ona je uvijek elegantna i fina. Dotirana sreća, tako da je... Tako, vidiš, evo zašto ja volim se. Znamo se dugo i onda od mene samo pohvale, nema ništa. Kada je malo razmislila, odlučila je sledeće. Ništa skida, nisam ja nikad bila po tom pitanju transparentna. Ja sam radila stvari koje nije niko radio u to vreme. Ja sam bila omotana gola u celofan, što nije nikad niko radio, to je bila 99. 2000. godina. Onda smo tamo 2010. godine, 11. koja je već to bila, napravili smo Srđan Petković i Andreja Damjanović i ja jedan lep body paint, potpuno gola u klizaljkama sa oslikanim telom. To je bila avangarda tada. Da se bi lepo vidi i guza i sika i sve, ali je to sve ostavljalo jedan jako lep umetnički utisak bez kičeraja, bez te seljačke erotike. Znači, erotika je predivna stvar. Samo kad ode u seljakluk, to je onda katastrofa. Mlađi, treba mi neko malo mlađi. Vratili smo se na pesmu Mlađi, čiji je tekst pokušala da nam objasni u pravom smislu. Ona kaže, neću tebe, ti si stariji, hoću mlađeg, ali ne mlađeg od nje, mlađeg od tog matorca. Znači, ona hoće dečka svojih godina, to nije mlađi dečko od nje, to je dečko njenih godina. Ja sam samo otpevala Stevin tekst, ali da se razumemo, to je dečko njenih godina. A kakvog ona muškarca priželjkuje? Da li je njen suprug taj gospodin pravi? Ja volim ruralno, neprskano, onako, da bije ona... ono nešto arhaično iz muškarca. Ne volim ja ove moderne muškarce. Često vidimo naslove u novinama da Sanja posećuje gej klubove, a razlog će vas svakako nasmejati. Nikome ne muva, to je poenta, da ja izađem i... Jer ja imam običaj, ako mi neko pošalje piće ili šampanjac mi izluđuje, kao i baba mi je odrasla na šampanjcu, mislim, strašno, svi kopiju šampanjac. I onda ti konobar donese šampanjac i već otvoren i kao poslao gospodin, neko im vrati. Pa kao, ali ja sam već otvorio, pa to je sine tvoj problem što se ga otvori, što me nisi pitao. Ko si ti da ti odlučuješ u moje ime da li ću ja nešto da primim neko piće ili neću?
Tako da tamo me niko živi ne smara, meni je odlično, ja sam srećna žena. Treba mi neko malo mlađi, ma nemaš ti što ima mlađi, zato izađi, stari si pa se snađi. Ljupka Stević kaže da se ugojila, ali da sa garderobom prikriva više kilograma. Mi nešto i nismo primetili. Nesrećna i lepa. Ljupku Stević ponovo smo sreli sa žvakom u ustima. Ne, ja sam neko ko inače ne voli da koristi žvaki, ali s obzirom da mesec dana sam bez cigareta, moram da je izvadim sada, da ponovo ne bi progutala slučajno. Izvini. Nešto zalepiš? Neću, mogu jedino tebi u kosu. Ali neću, neću, mi se volimo. Nije pristalica rečenice bolje da ljulja nego da žulja. Pa ne volim konkretno kod mene kada ljulja, ali volim kod drugih devojaka da vidim onako jaku ženu. Ne volim neke mršavice, ali sebe volim da sam mršava. A kakav muškarac treba da bude da bi se njoj dopao? Ma samo da ne bude lud. A pored mene bi normalan poludeo. Samo da eto bude normalan čovek. To mu želim od srca. I dok smo razgovarali, brojni fotoreporteri su je slikali, sve u nadi da će joj nešto drugo ispasti. A kod mene može sve živo sada da ispadne, s obzirom da sam 5 kilograma nabacila, dakle kipti na sve strane. Takva je trenutno situacija, što ne znači da će nešto da se promeni, s obzirom da snimam spot, zapravo dva spota za dve nove pesme. Jednu pesmu imam, drugu pesmu nemam. Mislim da sam se ugojila zapravo od stresa, jer puno me nervira to kašljenje ljudi, puno me nervira što na sve moram da čekam. Njoj je bar lako. Uspešno barata oružjem, pa nek stražari dok rade i natera ih da budu ažurni. He, ali to nije po zakonu, pa kako ja, kako to zamišlja sada ja da kao kabadahija držim oružje u ruci i napadam ljude, mislim stvarno. Požalila se i da više nije u dobroj formi što se streljane tiče. Me nema od kad su me ona deca startovala na Instagramu i klela, pozdrav prijatelju, psovali, klali me, šta mi nisu sve radili. Ja sam zaista negde onako posustala i sa lovom, čak ne idem ni u lov, ne idem u streljanu. Tu je kofer, tu su vrata, hajde izdaj se s Bogom sada. Dok smo je slušali, konstatovali smo da nju baš prati neki maler u poslednje vreme. Pa znaš, 2015. godine kada su mi tri puta upali u stan, kada su mi pokrali ozvučenje, kada sam završila na poligrafu, drugi put kada su upali, ukrali su pištolj koji je bio u spavaćoj sobi. Zamisli da sam se ja vratila u trenutku kada su oni izlazili sa punim šaržerom iz moje spavaće sobe. Šta bi se tada desilo, možemo samo zamislimo. Znači, zbog preseljenja nema novih paparaca slika. Očigledno, još nisu pronašli njenu novu adresu. Ja stvarno nemam ništa protiv da me uhvate dok ja recimo po 10 puta izlazim ispred zgrade i to bude nekada i bade mantil i kućne papuče, pošto imam eto kucu, Boba, pa ima on svoje potrebe, pa moram prosto da ga izvodim. Izlazim ja i onako malo i čupava i tek što se probudim, tako da mogu da me zateknu u raznim onako izdanjima i nemam stvarno ništa protiv. Ja sa svojim komšijama rado javim i u takvom izdanju. Najavila je nove pesme, a šuška se da je ponovo jedna svetska zvezda umešala prste u sve to. Ti ne možeš da zamisliš šta ja pripremam. Ja jesam navikla ljude da od mene onako očekuju nešto što nije viđeno do sada na našoj sceni, a u ovom slučaju ono što pripremam, mislim da je to negde viđeno eventualno možda u nekom filmu. Naravno, holivudskom filmu. Tako da stvarno je baš onako veliki projekat. I zato se i nerviram toliko puno, jer dosta ljudi iz inostranstva sarađuje trenutno sa mnom na tom projektu. Tu su scenografi razni, svašta nešto i jedva čekam da to sve ugleda svetlost dana i da vi prosto vidite o čemu se radi. Mislim da će i za vas to biti jedno veliko, stvarno veliko iznenađenje. Sa Ljupkom je uvek zabavno, jer uvek prospe gomilu bisera. Pa ja ne bi bila ja kada mi neki biser lupila, da. To Ljupka, sad bi mogla se promeniti to u biserka. Znaš, mi nemamo jednu pročku koja se zove biserka. Vidi, ja sam dovoljno srećna sa svojim imenom što se zovem Ljubinka, da mi biserka uopšte nije potrebna. Ti u mom stanu, ti srce si mi slomio, al ne plačem za nama, od kad mi više nismo zajedno. Biljana Marković ima hit Opatica, ali kako kaže Bilja, pa nisam ja uopšte Opatica. Nisam ja Opatica, kao uđerica.
Biljana Marković je pesmom Opatica skrenula pažnju na sebe, ali kada je izgled u pitanju, želi da bude uvek ženstvena. Dopada ti se, meni se jako dopada, volim da nosim ono čemu se osjećam onako kako treba. Može se reći da je pobegla od stila opatice, pa je počela da oblači kraće haljine. Pa ja volim da eksperimentišem kratko, dugo, široko, onako elegantno, pa ne znam, onaj totalno drugačiji stil. Jel treba je eksperimentisati, prosto nam je takav posao i ja oživam u tome zaista. Iako u pesmi kaže nisam ja opatica kaluđerica, njeno umetničko ime bi sigurno bilo Bilja Opatica. Pesma Opatica je pokupila isto sve simpatije publike, prave narodne muzike, ljudi koji cene i vrednuju kvalitet narodne muzike. Tako da isto moram da kažem da sam ponosna što je baš pripala meni. Posebna čast što je kompozitor Šaban Šaulić. I eto, drago mi je da se peva u takmičenju, zbog čega sam posebno ponosna i ovom prilikom da zahvalim svim kandidatkinjama koje su pevale do sada Opaticu. Ponosna je što je pesma Opatica promenila njenu karijeru, jer su je mnoge njene koleginice čule pre nje, ali je nijedna nije snimila. Mislim da postoji snimak na YouTube-u Indiri Radić, da je nuđena i dosta koleginicama iz Granda, ali eto, što kažu, nije kome je rečeno, već kome je suđeno. Pogotovo među mladim pevačicama, tradicionalni narodnjaci su jako retki, ali ona ne odustaje od svog stila. Jako retko da, ali eto, s ponosom i dalje nosim tu titulu prave narodne pevačice, pevačice koja voli da sačuva tradiciju. Opraštam ti noć na Sarajevo. Izlet je svakako bila duetska pesma Opraštam, koju je snimila sa Tifom, nekadašnjim pevačem Bijelog dugmeta. To je nagovor kompozitora Gorana Ratkovića Raleta. Bilo je s kim ću snimiti duet i on je predložio Tifu, na što sam ja odreagovala da će to biti wow. Iako uspešno nastupa, u medijima je nema mnogo. Iz zemlje u zemlju putujemo, snimamo iz emisije u emisiju. Vas čovjek ne može da nahvata. Znači ja vas ne mogu da nahvatam, a ne vi mene. Dobro, konačno smo se našli i pitali znali u kom gradu se nalazi, jer je stalno na nastupima van granica Srbije. To bude moment kad stanem ovako na aerodrom i kažem gde sam pošla, gde sam došla. Jer se stvarno putuje dosta, radi se. I onda smo ponekad izbunjeni, tako da nemojte da nam zamerite, ali tu su društvene mreže da nas obaveste gde nastupamo i gde se nalazimo. Biljana svoj život drži daleko od javnosti, pa mnogi ne znaju da je ova zvezda Granda u srećnom braku i može da kaže da je ona u potpunosti drugačija od svojih koleginica. Možeš li ti meni to što molim te oprostiti? Dragi moji, to bi bilo sve za ovo izdanje Grand News. Vidimo se i sutra. Doviđenja.